gospodo, velika nam je čast što smo danas ovde. Ostalo je samo 4 dnu, svi čekali 4 godine. Olimpijske igre u Londonu će biti svečano otvorene 27. jula, a tom prilikom zastavu Srbije će nositi naš najbolji teniser Novak Đoković. Srbiju će u Londonu predstavljati ukupno 115 sportista u 15 sportova. Ono što je za sve njih zajednički jeste činjenica da su svi oni ponosni što predstavljaju jedan tim, olimpijski tim Srbije. Svaki tim ima svoje obeležje, simbole po kojima se razlikuju od drugih, nešto što ga čini jedinstvenim i prepoznatljivim. Želeli smo da svakom članu našeg olimpijskog tima poklonimo nešto što je samo naše, jedinstveno, slavno, prepoznatljivo. Nešto što će im doneti sreću na sportskim borilištima. A Majlija sa Pančićevom Morikom je upravo to. Pančićeva Morika je visoko drvo koje sa svojom visinom i lepotom izdaje od svih drugih, stremeći pravo ka vrhu, baš kao i naši sportisti. Dragi olimpijci, neka vam je ova Majlija donese sreću i uspeh i neka uvek vas podsjeća na odakle potičete. Neka vas podsjeća na sve ljude u vašoj zemlji koji se raduju svakom vašem uspehu i koji zajedno sa vama proživljavaju svaki meč, utakmicu ili borbu. Uz najlepše želje, nikada ne zaboravite, snaga je u nama. Ja bih htio da se zahvalim u ime svih nas i u svoje lično ime. Hvala vam na ovom predivnom prijemu danas. Nadam se da ćemo... Smatram da sa ovakvim jednim simbolom, da sa velikim entuzijazmom odlazimo tamo i ono što je Pančevačka Morika u prirodi, smatram da smo mi to u sportu. I iskreno se nadam da će se ispuniti san svakog od nas pojedinca i da ćemo se vratiti sa što više odličja. Hvala vam. Poštovani sportisti, treneri, da mi je bilo ova Morika, možda bih neke bitke i ja lakše dobio. Ja vam želim da vam kače medalje. Predstavljate i sebe i svoje porodice, trenere i celu Srbiju i znate da je to već sada veliki uspeh ispuniti normu, a ja bih volio da nas obradujete kao i ranije i da nam donesete te medalje dragocene. Prvo, najbolji ste u Srbiji, bolji ste od mnogih u svetu, aj pokažite na tom takmičenju da imamo i mi čemu da se radujemo. Predugo očekujemo malo više radosti. Zato vam kao sportista koji nikad nije imao neke velike uspehe, čestitam od srca unapred viteško ponašanje, svojstveno olimpijcima. Čestitam vam medalje, svako ko je osvoji neka zna osvojio za sve nas i za one koji ih ne donesu. Svakom vašem uspehu ćemo da se radujemo, nemojte da stanete pred neuspehom. Ja znam šta znači spremati se za veliko takmičenje, pa se nešto samo dogodi i propadnu tolike godine truda. Želim vam sreću, uspeh, Srbija će da bude uz vas. I znajte, nemojte da vas to opterećuje, ali znajte, Srbija će da posmatra svako vaše takmičenje. Mnogo sreće, živela Srbija!